Za jedan od pet trening sam se odlučila tako što sam se konsultovala sa svojom dobrom drugaricom koja je već prošla NLP practitioner trening. Potom sam došla na uvodno predavanje u Bridge i tu me zapravo Josip uverio da je to pravi izbor za mene. Pa nakon treninga za management 3.0 počeo sam da istražujem o NLP-u i tu se otvorila ideja, hajde da probam da uradimo nešto drugačije. Pa, dugo sam čitala o NLP-u, istraživala i evo nekako se stvorio neki vremenski i ekonomski moment da zapravo krenem na to. Pa NLP sam još za vreme studiranja video kao neki model, svideo mi se, ali nikad nije bilo vremena i jednom sam naleteo na Facebooku, ove godine kreće nova, pozvao Bridge i rekao sad je taj moment. U nekoj životnoj fazi, ajde da kažem između dva posla, osetila sam da sam negde u zastoju i da mi treba neki vetar u leđa. Najkorisnije mi je bilo postavljanje ciljeva i komunikacija u poslu, odnosno u poslovnom okruženju, kao i davanje feedbacka. Najkorisnije je to što sam naučio da čačkam po svojim uverenjima i vrednostima i naučio neke tehnike kako mogu da promenim kod sebe i kod drugih nešto. Najkorisnije mi je bilo to što sam izazivala sebe i izlazila iz svoje zone komfora. Generalno, učio sam neke svoje vrednosti i negde sam shvatio u svakodnevnom životu u odnosu sa ljudima, kako na poslu, tako privatno, zašto dolazi do nekih konflikata, naučio sam da dajem kritike ljudima i unapredio neke odnose. Najkorisnije mi je bilo što sam spoznala da čak i u onoj fazi kada mislim da sam negde svršen čovek, i dalje mogu mnogo da učim i da izazivam sva ona uverenja i vrednosti koja u stvari negde nisu bila moja. NLP ću najviše primenjivati u poslovnoj komunikaciji i u porodičnim odnosima. Pa većinski će biti u privatnom životu, a dobrim delom i u poslovnoj sferi. Najviše ću primenjivati na sebi samo i prvenstveno, da izazivam sebe, a onda i u komunikaciji sa drugim ljudima. Primenjivaću svuda, kako kod kuće, tako u prirodi, a najviše u poslu, Čak neke stvari koristim i pred spavanje, tako da je prilično korisno. Pa, mislim, u životu generalno, i poslovno i privatno. Vrlo primenjivo. Preporučila bi jedno od te svim ljudima koji vole da probaju nešto novo, kojima je neformalno obrazovanje visoko na lestvici vrednosti, koji žele da nauče da poboljšaju svoju komunikaciju i da nauče nešto novo. Preporučio bi svima koji su spremni da urade nešto drugačije. NLP bi preporučila bukvalno svima, bez obzira na godine, dob, rasu, nivo obrazovanja, šta god, bukvalno svima. Preporučio bih svima od 16 do 66 godina da se prijave na ovaj trening, jer zaista mislim da se neće pokajati sa ovih 7 modula, zato što je atmosfera dobra i zaista se uče neke vrednosti i mislim da je super stvara. Svima koji su spremni da se menjaju, da uče nešto novo, da izazivaju sebe.